Dobrodošli dragi moji na kanal Šerpica, ove srede u školi kuvanja ću da vam pokažem kako da napravite pohovani karfiol. Njega je potrebno oko 1 kg, ja ovdje imam 1,2 kg, s tim da kad skinem ovaj koren ostaće nam čistog karfiola kilogram, potom 5 jaja, so nam je potrebno za kuvanje karfiola, potom da ga ponovo malo dosolimo i za jaja kada budemo mutili, belo brašno po potrebi, ja ga ovdje imam 200 g, pa vidjet ćemo koliko ćemo na kraju potrošiti, ne potroši se uvijek isto. Neko dodaje i prezle, znači jedan sloj prezli, ali meni se više sviđa samo jaja i brašno, da ukusnije mi je, sočnije, nekako mi prezle daju sasvim drugu notu ukusa. I još ulje za prženje, sve zavisi koja zapremina je posude u kojoj ćete pržiti. Ako je to manja neka posuda, onda će vam biti potrebno i manje ulja, ali karfiolo, znači kao i sve ostalo što pohujemo, potrebno mu je malo više ulja, tako da će to biti jedno 4 dl na onako veću zapremenu tiganja. Operite ga pod mlazom vode pa ga isecite na manje cvetove. Okrenite slobodno ovako da bi mogli da vidite gde zasecate. Znači, bitno je da odvojite ove cvetove i nemojte previše da sitnite karfiol da ne bi imali na kraju one male sitne cvetiće, jer svejedno dok se bude kuvali sigurno će se malo i odvojiti koji cvetić sa ovako ovog krupnijeg, tako da od njega možete da napravite male ćuftice, zasecite ga ovako do kraja, da bi vam ostao ovako ucelo. Posolimo sa jedno 3 prstohvata soli i prelijemo vodom. Sada neka prekrije karfiol, ali pošto će on ovako da ispliva, uzmite jedan dezertni tanjer i stavite ovako preko karfiola da bi karfiol ostao u vodi. Dodatno još poklopite da bi to bilo što pre gotovo. Sada kuvajte jedno 10 minuta od tačke ključanja ili proverite da li je karfiol mekan. Ne sme da bude jako mekan da se ne bi raspadao tokom pohovanja. Evo, ja sam ga otklopila, sklonila onaj tanjer, sad ćemo da vidimo. Evo ga. Sada ga procedimo od vode i ostavimo da se prohladi. Ja ga stavim u cediljku da se procedi, mada ne radim to uvek. Bitno je samo da ga prohladite da bi mogli lakše da radite. Možete i da ubrzate proces hlađanja pa da ispirate hladnom vodom karfiol i on će se zaista brzo prohladiti. Ulje ćemo naliti u tiganj i staviti da se zagreje. Ne sme preterano da se zagreje, nego da bude neka srednja temperatura da nam ne bi okolo zagoreo. Posolimo sa 2 prstohvata soli. Brašno malo raširite. Poređite ovako nekoliko cvetova i od gore pospite brašno. Malo ga otresite od viška. Kada se ulje zagrejalo, zaronimo karfiol u jaje. Najbolje da uzmete ovako jednu viljušku, držite u levoj ruci i od gore ovako dobro prelijete. Viljuškom podignete čisto da može da okapa višak jaja. Karfiol nam je baš uspeo. Iznutra je predivan i mekan, prelepog ukusa, naravno za sve oni koji su ljubitelji pohovanog karfiola. Svima će se naravno dopasti, što je bitno, nije upio puno ulja, tako da nije jako masten. Nadam se da sam vam pomogla u pripremi pohovanog karfiola. Pišite mi uz čega vi volite da ga poslužite. Ja uglavnom volim da ga jedem kao glavno jelo i uz njega napravim samo salatu. Uglavnom je to šopska salata. Pripremite i vi pohovani karfiol i naravno uživajte u svim receptima sa kanala. Thank you.